skromno kad bi se reklo da nije važno osvojiti neku nagradu. Mislim, to je prosto u duhu ljudske duše da voli da osvoji neku nagradu, ali tako? Mi smo prošle godine bili pobednici, pa smo rešili da taj status onako nekako dokažemo da mi možemo i ove godine lepo da se predstavimo, što mislim da smo i uspeli. Takmičimo se u slatkim i slanim kolačima, takmičimo se za najlepši štand. Znači, predstavili smo se onako obično što i donosimo uvek kolači s jabukama, sa višnjama, sa slani, sa sirom i tako. Osnovni razlog zašto nema gibančica, znači mi insistiramo da gibančica mora na licu mesta da se peče. I taj ko kaže da je gibančica lepa, ukusna, posle 3-4 sata, taj laže. Ja sam organizator, a Kseniju obožavam i Ksenija je predsjednik jednih od boljih aktiva. Prošle godine su bili i pobednici kompletne manifestacije, zato sam se ovako malo ubacila, ali mislim da će biti interesantan prilog u svakom slučaju. Koliko ima učesnika? Ove godine 28 aktiva su učesnici manifestacije, 20. jubilarna, kompanija Gomex, višegodišnji prijatelj manifestacije sa Klik FM-om, organizator grad Zrenjanin i turistička organizacija Zrenjanina. Ima projice, to su ove, ima štrudle sa makom i sa sirom, ima, ovo su, ja ih zovem neke, pošto sam dobila od neke dane recept, tako da se zove tako, inače su košnice, ili smokvice, ili kako se već, ko se snađe, tako se zovu. Sastav, to je sa pavlakom i margarinom i jaja, se zamesi testo i onda ima modla koja se razvije to testo i onda se pune. Stavi se na modlu i onda se puni. Puni se sa 3 balenceta, 9 kačka šećera i kokosa, 100 grama kokosa. I onda se sa malom kašikicom puni u sredini, zato se to i zove tako što izgledaju i kao i smokve unutra. Ospe se šećerom gore i to je to. Od stari smo pravili krofne, zatim pogačice s čvarcima, zatim štrudle s orasima s makom, kiflice od novih, mafine, popsi, onda torte, doboši koja pripada starinskom delu, zatim pizza rolate, mafine, cheesecake, to pripada novim proizvodima. Nismo došli s namerom da se takmičimo, došli smo čisto eto da potpunimo ovu manifestaciju. A mi se takmičimo u kolačima koji je tradicionalne kolači predviđeni iz belog blata, znači brendovani kolači i novi tip sada je došao danas prvi put. Sa sirom slatko i grožđice, a isto šamrona, isto i makovača i vanilice i sve su brendovane, sem ovog novog kolača koji se pripremamo za brendovanje. Da sam i emotivno vezana za nju, jer sam jedan kutak posle 20 godina preturala po maminim stvarima zbog etno stila i tako da sam našla taj recept koji 20 godina nje nema, znači ona bi sada imala 90 godina, da sam jedva sa lupom pročitala recept i odmah sam ga napravila i videla sam da je uspelo, znači recept je ostao. Šta ide u taj kolač? U taj kolač ide limun, ide sitan sir, ide grožđice, ide ulje, jaje i mleko. Kroasane, kifle, pice, slatkiše, evo, jedno 10 vrsta slatkih kolača, tako, svaki po nešto. Jeste nadate nagradi ili je bitno samo učestvovati? Pa, bitno je učestvovati, ali opet se i nadamo uvijek nečemu. Imamo i brendirani langoš, to je naš brendirani langoš, to svake 3. subote mi pečemo u mužlji i prodajemo i isto tako imamo brendirani ovčji paprikaš. To se kuva svake 3. subote u muždi, to se prodaje malo i tako. To je da se dopuni budžet, da bi išli malo na te manifestacije. Kako se pravi langoš? Kako ste ga zaštitili? Pa, to ima recept. To glavna za langoš, ona zna.
voda, kvasac, ništa posebno. Malo šećer, malo soli i eto, to je to. Brašno. Pa pošto je ove godine jubilej 20 godina od banatskih vrednih ruku, mi smo se i ove godine presli da se podsjetimo kako je bilo to nekada kad smo onako u punom sastavu svi imali svi teme, tradicionalna jela, posle to bilo samo kolači. Hteli smo da obeležimo taj jubilej i da se vratimo u prošlost kako je nekada bilo. Ima ovde i gomboca i salata raznoraznih, pita, kolača, pogačica, svega pomalo. Pa to je naš bukvalno brend. Nigde god idemo, uvek nosimo to i delimo. Znači nema prodaje, nego delimo. A tu je znači vino, med, 7 vrsta voća, tako da bude jako ukusno i lepo, pa probajte. Carita lubi, sela vlasnaja, kani do dna. Nema nekih odstupanja u smislu da nešto nije prosto za ovu manifestaciju, ali ima novih stvari i podržavamo te neke nove istupe koji su zanimljivi. Kažem, opet se oni baziraju na nekoj toj narodnoj umetnosti, ali sa sobom nose duh novog vremena i prosto je takva i situacija i vreme i sve ovo da moramo pratiti i progres i prilagođavati sa nekim savremenim, da mogu i upotrebim taj izraz, trendovima, kako god to zvučalo. Falilo je serviranje. Neki su servirali na poklopcu od neke ambalaže, recimo. To je vrlo ružno. Sad da ja ne bi se bavila tim, to je sad neka procedura, postoji oval, postoji staklo, postoji svašta nešto gde bi moglo to lepo da se servira i lepše izgleda, nego kad se servira tako u nekim kutijama i tako. Danas deca prave figure od fondana. Odlučili smo da im pomognemo da razviju svoju maštu, da naprave nešto što je njima zanimljivo. Ima raznih boja. Fondan smo dobili, deo smo dobili, deo smo platili. Pesni, pljaski, strasti zvon gitar i prenjec, a pinjic crni vokal. Isto kako na malo na mojom, skute strasti srce okazio. Kraljoca, taj dušu snopija, na gitari plaćete svinja.